Hladno vreme u aprilu uslovilo je zaposlenu javno preduzeće Toplana u Kikindi da grejnu sezonu produže do, ako bude trebalo, 10. maja. To znači da će sve dok vreme bude zahtevalo, radijatori biti topli, a korisnicima gradskog grejanja energija će biti isporučena. Bićemo uslovljeni da nastavimo sa isporukom toplotne energije. Dogovor je napravljen takav da ćemo poštovati gradsku odluku i sve dok vreme bude potraživalo, tačnije dok bude diktiralo da grejemo, mi ćemo isporučivati tu energiju našim korisnicima. Korisnici daljinskog grejanja u Kikindi smatraju da je dobro što će se stanovi dogrevati i u narednim danima, očekujući da bi trebalo napraviti računicu najpovoljniju upravo za same potrošače, podsjećajući da je bilo i perioda tokom sezone sa visokim temperaturama. A oni i povremeno isključuju kad je iznad 18-19, onda ko oni isključe. To ipak će biti hladno u stanovima, pogotovo izjutra i uveče. Danju se ne mora ložiti, ali izjutra i uveče je potrebno malo. I treba da se produži dok je ovo vreme i ova zima, ne znaš šta može da se desi. Do 15. aprila usled niskih temperatura ostvarena je veća potrošnja gasa odnosno na ono što je planirano za ceo mesec. Još uvek nije poznato da li će biti korekcija i na koji način će se obračunati računi za april. Ono što u ovom momentu mogu da kažem jeste da ćemo do kraja meseca izaći sa saopštenjem vezano za samu naplatu, da u ovom momentu ne mogu da precizno kažem kako ćemo naplatiti ovaj april mesec. Javno preduzeće Toplana u sistemu ima 3100 korisnika. Dugovanje za poslovne prostore iznosi oko 25 miliona, dok fizička lica preduzeća duguju 35 miliona dinara. Do sada je poslato 160 opomena korisnicima koji duguju više od 25.000 dinara. Naplativost računa iznosi 94%.